Aneli Ahmić je takmičarka koja trenutno uživa najviše pažnje. Njen ljubavni brodolom s Asminom Durčićem još uvijek obevijen velom misterije. Utehu je za vreme boravišta u Beloj kući pronašla u Marku Janjuševiću Janjušu. Iz tog sigurno zaklona često iznosi skandalozne stvari o svojoj porodici, međutim ovaj dan će ih ujediniti. Asmin se oglasio putem društvenih mreža i ukazao na bitan dan u životu njega i Aneli. Na Instagramu je ponosno čestitao ćerkici rođendan. Srećan rođendan, anđele moj maleni. Sve bih na svetu dao da te sada mogu zagrliti. Ali kome više da objasnim da to ne žele. Vidimo se jako brzo, pile maleno. I šta god vreme donelo iz mog srca i života te odneti neće. Volim te najviše na svetu i svaki dan je samo moja borba. Drugi to ne treba da znaju. Živa mi bila, anđele moj. Napisao je Asmin uz emotikone srca, a čestitkama se ne nazire kraj.